na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Moja uvodna reč, uvek ista, uvek jedan lep pozdrav, jedan lep osmeh. Tako i vi delite kad nekoga sretnete, delite vaše osmehe. A ljudi će se mnogo lepše osjećati i bit će srećni. Danas iz Bakine kuhinje ide jedna lepa pita. A bit će to jedna lepa pita sa sirom, ali ću vam pokazati jedan lep način kako možete na brzinu, ali zaista na brzinu i vrlo lijepo spakovati jednu pitu, da bude ona lepa i na oko, a i na ukus. Nešto slično smo malo radili, ali ovo će biti sad u jednoj lepoj okruglu tepsiji. Znači, kad želite okruglu tepsiju, ovo će sad biti manja količina. Vi evo pogledajte ovaj bakin recept, zapamtite i probajte. Ja ne znam šta bi vam sad još na početku rekla, osim toga šta nam je potrebno za ovaj recept. Oko 200 g sira, 1-3 jaja, pola praška za pecivo, malo ulja, neka korica gotova, kora, onih malo tanjih, jedna tepsija i dobra volja. Znači, dobra volja da to napravite svojim ukućanima za jedan doručak dok oni spavaju, a vi ustali, pa šta sad za doručak? Sjetite se ovog bakinog recepta i napravite. Keceljice oko struka, vežite i kosice i krećite. Kad reče keceljica, ovoga puta imam keceljicu koju mi je poklonila naša draga Branka. Dolazila je sa suprugom, Zoki. Puno pozdrava, ljubim je zaista odavde do neba. Ona mi je poklonila ovu lijepu kecelju, vidjet ćete to posle malo izbliza. A pozdrav svima iz Australije i cijelome svijetu koji me gleda. Tako sam srećna, verujte mi. I sad moj kašalj, a nadam se da će prestati jednoga dana. Dok li kažem, nije ništa, malo ovo vremena, proleće, vlažan vazduh, možda malo reaguju poći, inače čisto kao suza, znači sve je ok. Pa onda, kad je sve ok, i kad čovjek zna da je zdrav, a ovo su prolazne pojave, pa onda i sreće. A zdravlje, zdravlje je najveće bogatstvo i najveća sreća. Verujte mi, to vam baka iz iskustva kaže. A bilo je trenutak, Boga mi, kad sam mislila, gotovo. E, to je sad na uvodu, idemo na lepše teme. Idemo da napravimo upitu, ja ću sad to približiti i bliže da vidite. I da ovaj pogledajte kako se to pravi, naučite. A na kraju recepta ostanite do kraja pogledajte i vidjet ćete jedan mali insert kad je Branka dolazila kod bake i jedno dvije sličice koje smo napravili. Eto, krećemo! Ovo ćemo sir nagrubo izmrviti i staviti vrlo malo praška za pecivo. Pravi se sa dve kore, a možete i sa jednom. Gledajte, ako se ja nakašljem u toku recepta, vi nemojte obraćati pažnju.
Ja to radim polako da bi vam pokazala, inače to može da se radi tako ekspresno brzo da ja nemam reči. I sad znači samo posečete ove ivice koje su savijene. Sofiju koju mu ostane stavite u dozgu. Ja sam dodala i imala sam jedno žumance rezervno koje mi stajalo pa sam i njega dodala. Idemo u vrijeme, vidimo se kad se ispeče. Evo naše pite gotove. Au, dundoša. Jeste zapamtile za dundoš? Začuvajte Bože. E, ako vam se recept dopadne, znate, slikajte, prijavite se na Bakin kanal. Stvarno ništa ne košta, samo da se prijavite i da lepo gledate i uživate. Zvonce cvrc i evo. Recept u 7:30 ujutru. Svaki dan novi recept, popodne reprizni. Svi oni koji nisu vidjeli neke recepte od pre godinu dana,
znači priključili su se posljednjih godin dana, znači nisu videli. E, baka obnovi recept neki popodne. Mi vas volimo i ljubimo odavde do neba, do zvezda i do Boga. Pišite bake na kanal, nemojte samo pogledati recept i otići, napišite neku rečenicu. Baš je ružno da pogledate i da ugasite, a da mi se ne javite. Pozdrav svima, mojim dragim gledalcima iz celog sveta, evo još jednom pozdravljam moju dragu Branku i njenog supruga Zorana, oni su bili zadnji, sad će na kraju filma. Ovoga vidjet ćete posle ovoga, vidjet ćete mali jedan blic kad su oni bili tu kod bake. Čujemo se sutra ujutru sa nekim novim receptom, nadam se, Bože zdravlje. Neka nam Bog svima pomogne i dano zdravlja, to je najveće bogatstvo. Čujemo se, još jednom hvala vam dragi moji što ste se danas družili na kanalu sa vašom bajkom i nekom. Evo, dragi moji, mojih dragih gostiju, naše Branke i njenog supruga Zorane, Zorane, tako je da. Evo, najzad sam ih dočekala, toliko sam željela da ih upoznam i evo ih za bakinim stolom. Baš mi je drago, hvala ti Branka što si posjetila ovaj skromni dom, nadam se da će ti biti prijatno i da ćemo se i dalje lijepo družiti. Hvala bako, hvala na gospodinstvu, ostavimo prijatelji dalje. Sve do kraja kanala. Nadam se. Hvala ti puno, srce moje. Hvala.